Gledajte jutarnji program Radio i Televizije Srbije. O nastavku emisije pričamo sa našom reporterkom, Majom Spirić. Pitamo je nešto u vezi sa otvorenim prvim resursnim centrom za invalide. Šta će on njima konkretno značiti, Majo? Verice, resursni centar za osobe sa invaliditetom pre svega će tim osobama značajno olakšati život i na kraju krajeva njihovu integraciju u tokove savremenog života. Osim mogućnosti da dobiju pravnu ili psihološku pomoć, vrlo konkretno će u resursnom centru recimo moći da završe i neku obuku radi lakšeg zapošljavanja, ali o svemu više naš jutrošnji sagovornik, tačnije sagovornica Nevena Tarlanović iz resursnog centra osoba za invaliditetom. Recite mi, ja sam nabrojala deo toga. Jeste. Šta sve čini resursni centar? Vi ste u suštini rekli manje više suštinu. Centar je podeljen na tri dela. Prvi deo centra se tiče informisanja osoba sa invaliditetom, znači moći će da dobiju informacije iz pravne oblasti, socijalne oblasti i psihološku podršku. Drugi deo je vezan za zapošljavanje i obuku za rad. I treći deo je vezan za uključivanje, znači integraciju u društvu. Mnogo se priča o integraciji u društvu, međutim činjenica je da se osobe sa invaliditetom teško zapošljavaju, teško dobijaju priliku za eventualno neku prekvalifikaciju, obuku, za to će sve postojati mogućnost u resursnom centru. Apsolutno, mi u centru ćemo se potruditi da to ne bude samo priča, da to bude i praksa, to nam je cilj. Zapravo suština jeste da se ti ljudi integrišu i kroz rad, i kroz društveno-socijalne tokove, ali i da budu usmerivani kad im je potrebno na konkretnu pomoć, tamo gde treba. Sada mi samo recite, kako da vas nađu, kako da oni koji su zainteresovani mogu da dođu do nekih detaljnijih informacija? Evo ovako, što se samog sedišta centra tiče, on je za sada smešten na Beogradskom hipodromu. Ja se nadam da ćemo uskoro preći na neku lokaciju u centru grada. A što se tiče samih informacija, znači kad i gde, od koliko sati nas možete naći, to ćete naći na sajtu Potkovica, Udruženja Potkovica, koje je inače vezano za hipodrom, tako da to je najbolje mesto. I da naglasim, ovo je prvi resursni centar u Beogradu, postoji još jedan u Novom Sadu. Jeste, ovo je prvi, u Novom Sadu postoji, zapravo taj centar već dugo i funkcioniše, ali ovo je prvi u Beogradu ovako koncipiran i za sada smo jedini, da. Planovi su za sada koliko dugo će raditi? Za sada imamo, da kažem, prva etapa nam je inkluzivne radionice. E sad to traje narednih 9 meseci, nakon čega ćemo napraviti nov program i to se produžava. Podom toga smo juče zapravo imali konferenciju u Kući ljudskih prava i samo bih iskoristila priliku da se zahvalim gospodinu Vladimiru Pešiću, koji je svojom, da kažem, prisustvom podržao celu priču iz Ministarstva za rad i zapošljavanje. Hvala vam najlepše na ovim informacijama. Verice, toliko za ovo javljanje. Majo, hvala ti.